što bi rekli stari naši gurmani, nije žuto sve što je zlatno i nije kačkavalj sve što sija. Nije ni bitno, u ostalom nije svaki sir kačkavalj, niti je svaki kačkavalj sir. Ali mi se nalazimo ovdje u kačkavaljskom centru Srbije. Tako da vi ispred malih ekrana naseckajte nešto na pod 45, jer bit će fiskulture. Smo u Pirot. Ako nešto znamo o Pirotu je da su peglane kobasice i pirotski kačkavalj nešto najbliže rajskoj hrani. Evo, sad sam ogladneo, ali ništa, moramo se igrati kviza. Pravila kažu, dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara, maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. I ona stara poslovica kaže, ko se štoperice krije, bolje da ga nije. Ja se, braćo i sestre, ne krijem, tu mi je u džepu, da ne kažem u pudževu. I vidjet ću da li ću uspjeti da nađem takmičare za danas. Idemo putem beznađa. Dobar dan, dami i gospodi, ja se izvinjam, dobar dan, ja sam Uroš, ovaj kviz Štoperica. Da li možda neko da želi da učestvuje, da se igra s nama, osvoji pare, vodi posle na piće, na večere, na limunade i tako dalje i tako dalje. Evo ja. Stvarno, divno, pa divno, mlada dama želi da se igra, ajmo mlada dama, dojste ovamo kod mene, da ne bi mi ovdje, da se ne bi pobili što se tiče svojim ovdje svim našim kamerama, da ne bi popadali. Dođite. Srećno. Srećno, Ekipa, daj podršku. Ja ću to volim da čujem. Mlada dama, ja sam Uroš. Ja sam Jovana, drago mi. Jovana, drago mi, Jovana. Možemo da ti, Jovana? Možemo da. Jovana, idemo sad ti ja da pokidamo ova pitanja. Može? A imamo i podršku drugara. A imamo. Oh yeah, tako je. Idemo sad, pazi ovako. Imamo ovaj dve runde. Prva runda za garantovanu suma 3000 dinara, ne odgovaraš ti, nego dolazi neko umjesto tebe. Nalazimo ljudi umjesto tebe da odgovaraju na ova tri lagana pitanja. Onda idemo u rundu broj 2. Tu imamo 6 pitanja po 2000 dinara. Maksimalni iznos koji možeš uzeti je 15.000 dinara. Je li to okej? Ajde, pa svako. Tražimo pomagače da ti pomogu za ova tri pitanja. Recimo da vidimo šta bi mogli da nađemo, neki zadatak da smislimo. Šta bi to bilo dobro? Evo, recimo zadatak. Ko je nekad obrnuo turu pića? Pa svi smo na tu. E, i to je lepo. Sad ćemo vidimo odmah tu, kad smo već kod tek drugara. Hoćemo odmah da pomognemo drugarici. Ajmo. Jel neko da se obrnuo turu pića u kapiću? Neki žurimo na posao. E, baš zato idemo brzo da kažemo. Ko je da se obrnuo turu pića? Milice, možemo ga ti pitam nešto, Milice. Šta treba da protrljamo, šta treba da protrljamo za sreću kad ugledamo odžačara? Ili ti odžačara? Dugme. Dugme, tačan odgovor, bravo Milice, kraljice, bravo, dugme se protrlja. Idemo dalje, prvi tačan odgovor, ajmo. Idemo da nađemo neko ko će da nam pomogne, da ne tražimo sve po kafićima. Bilo bi malo monotono, jel? Tako je. Malo izađemo na ulicu. Ajmo, dobar dan, dobri gospodine. Može kratko pitanje za vas, samo jedno. Da pomognete dami mladoj. Da li ste nekad obrnuli turu pića u kafani, u kafiću, negde? Bilo davno. Neka, bar je bilo. Da vas pitam sad. Da li znate koliko je 45 manje 22? Ili ti 45 minus 22 je? 23. Pa svaka čast. Svaka čast, divni ste, hvala vam puno. Ćao. Sve najbolje. Odlično, evo, nije bilo ovo teško drugo pitanje. Nije. I imamo i ovo treće, koje isto tako nije teško. Da nam neko pomogne i to bi bilo to. Sad ćemo lepe mlade dame da pitam. Može mala pomoć, sam mala pomoć. Evo, ja vas pitam odavde, vi odatle možete da odgovarate. Mi smo na radnome mjestu. Neka ste, samo brzo. Da li neko od vas dame obrnuo turu piće u kafani, u kafiću, onako galantno? Koliko puta? Po jednom, minimum. Jel jeste? Bravo, divni ste. Pa sad ovako, da li znate koliko dana ima mjesec septembar? 30. Pa svaka čast, bravo. Tačan odgovor, hvala vam. Nećemo vas više uznemiravati, evo. Ja bih da me uznemirite sa isplatom. Može i to, ali sad ste pomogli dami. Čekam vas, gospođo. Dama osvojila, hvala vam puno, idemo dalje. Ćao. Eto, za garantovana suma 3000 dinara, idemo odmah u rundu broj 2. Može? Može. Ajdemo. Dame i gospodo, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Jovana. Zdravo, Jovana. Zdravo. Kako je Jovana? Super. Ste dobro, Jovana? Da. Znanje na nivou? Pa, vidjet ćemo. Spremno? Da. Ko zapeta puška? Tako je. Ajmo, Jovana, odmah da krenemo da se igramo. Idemo jedno lagano pitanje za zagrevanje. Može? Može.
Prvo pitanje glasi ovako. Na kom kontinentu se nalazi reka Amazon? Vreme sad. No, na kom kontinentu se nalazi reka Amazon? Americi. Ok. E sad, mene zanima kojoj? Amazon? Jeste. U Južnoj Americi. Da li je to vaš konačno? Da. Jovana, to je tačan odgovor, bravo! Znači, imali smo sve kontinente, Amerika, bum, Južna, bum, tačan odgovor. U Južnoj Americi se nalazi reka Amazon. Tako je, bravo, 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 Jovana. Idemo dalje. Pitanje kaže ovako. Kakvo je kraljevstvo u kojem žive junakinje Elza i Ana? Vreme sad. To je Frozen. Dobro. Zaleđeno, je li tako? Zaleđeno je kraljevstvo. Evo, meni piše u zagradi Frozen ili ti kažem, mora se kaže i zaleđeno, što kažu, dobro. Ponaški. Da. Zaleđeno kraljevstvo ili ti Frozen, Elza i Ana, let it go, let me go, bam, bam, bam i sve to što ide, odgovor je tačan. Yeah! Bravo. Svaka čast, Jovana. Dva pitanja, dva tačna odgovora, molim lepo. Što kažu, fino, baš kako što treba. Idemo odmah na sekundi 20, a sad idemo ovako. Kako stojite, Jovana, sa jezicima? Dobro. Dobro? Da. Govorite neki jezik? Govorim, da, govorim bugarski, govorim nemački, govorim turski. Bugarski, nemački i turski govorite? Govorim engleski, da. I engleski, kao što je normalno, i naravno, jel, srpski? Da. A naše sledeće pitanje je iz nemačkog jezika. Pazite ovako, pitanje broj 3 glasi ovako. Kako je kod nas poznato jelo koje Nemci zovu Sauerkraut? Šta je to? Ko je to jelo? Kiseli kupus. Sauerkraut? Sauerkraut, ja. Ja, ja? Jagenau. Šta je sa? Jagen? Jagenau, ja. In kiselin kupusen? Jagenau. O, oh, Jagenau, mislim, tačin je odgovoran. A ja nisam ni pokrenuo šopericin. Zato što sam zna da Deutsche Sieben je priče tao. nije mi loš. Zime na lulu. Ništa. To je tačno odgovor. Mislim, ja da li pokrećem, da li ne pokrećem. Kod nas kažu kiseli kupus, a u Nemačkoj kažu Sauerkraut. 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 Ja. Sauerkraut. Ja, ja. Idemo sad malo na umetnost. Može? Kako stojite s umetnošću? Pa, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Šta je po profesiji bio italijanski renesansni umetnik Donatello? Vreme sad. Ajde, iskoristit ću neku pomoć. Neku pomoć. Koju ćemo pomoć? Imamo pretraži, preskoči, olakšaj. Ajde, preskoči. Da preskočimo. Preskočit ćemo pitanje i reći ću da je Donatello bio vajar. Dobro. Donatello je bio vajar, mislim bio je i ninja kornjača, jel? Da. I moj motku. Bio je najpametniji u družini, ali ove, to nije iz renesanse, to je crtača. A u renesansi je bio vajar i smatra se jednim od najvećih vajara italijanske renesanse. Eto, Donatello. Idemo dalje. Vreme 20, restartujemo. Prvi ovaj set pitanja smo pokidali. Iskoristili smo za četvrto pitanje jednu vrstu pomoći, ali imamo još dva pitanja do kraja i još dve vrste pomoći. Dobro. Jako smo dobri. Dobro. Idemo dalje. Može? Može. Ajmo. Pazite ovako. Koje godine je Apollo 11 sleteo na mesec? Vreme sad. I tu ću da iskoristim pomoć. Da iskoristimo nešto. Šta ćemo? Hoćemo pretraživač ili ćemo pomoć? Moju, mislim, kao ja da pomognem ili da pretražimo preko... Ajde da pretražimo. Da pretražimo, ajmo da pretražimo. Dajte naš dragi, mili pretraživač. I izvolite, mlada damo, molim vas, ukucite samo Apollo 11. Koje godine je sleteo na mesec? Land on the moon. Mi ćemo sad da stavimo 20 sekundi. Kad ste vi spremni, jel može? Okej, okay, spremni. Okay. Vreme neka krene sad. Znači, kaj je to bilo? Koje godine su oni... Houston, we don't have a problem. Aha, još 8 sekundi. 1969. Ne. Bravo, majstore! To je tačno odgovor. 69. čovek sleteo na mesec godinu dana posle varljivog leta. Šta se radi? 68. je bilo leto varljivo, onda 69. ili došli na mesec. Inače, da li znate ko je prvi sleteo na mesec? Ko je prvi svoju nožicu tananu ovako stavio u odelu onom na tlo meseca? Ne znam. Ja ću reći, to je bio Neil Armstrong. Neil Armstrong je postao prvi čovjek koji je prošetao po mesecu. Danas kažu, jer postoje teorije zavere, da su sletanja na mesec lažirana, da je nebo bez zvezda, kaže vijorenje američke zastave u bezvazdušnom prostoru, lažni otisci stopala, itd., itd. Ja ne znam, nisam bio, ne mogu da kažem, ali ako to kažu ljudi, ko zna šta je. Istina je negde tamo. Ok, restartujemo našu štopericu. 20 sekundi je tu. Pitanje za 13.000 dinara. Može? Može. Pitanje glasi ovako. Čega se plaše ljudi
koji pate od hagiofobije. Vreme sad. Znači, hagiofobija, od čega prate ljudi koji pate od hagiofobije? Jel može pomoć? Pomoć, može pomoć, zaustavit ćemo vreme. Imamo jednu jedinu pomoć koja nam je ostala. A to je pomoć moje malenkosti ili ti pomoć moja. Ja ću pomoći tako što ću dati 4 ponuđena odgovora, samo jedan je tačan, okej? Okay? Dobro. Okay. Restartovat ćemo sekunde. Pročitat ću opet pitanje, pročitat ću odgovore i restartovat ću vreme. Može? Dakle, ovako. Čega se plaše ljudi koji pate od hagiofobije? Da li je to od veštica, svetaca, đavola ili političara? Vreme, sad. Od svetaca. Opa, jeste sigurni? Da. 100%? Da. Sigurno? Da. Onda ćemo reći... Tačan odgovor je ona od svetaca. To je malo čudno, ali da, postoji hagiofobija, da se plaše ljudi ovaj, od svetaca i svetih stvari. Prosto tako je. Ja sam mislio da su oni ateisti, ali verovatno nije. To su ovaj, hagiofobđije. Eto, bravo, svaka čas. Izgura smo do kraja. Iz nas smo maltene sve. 13.000 dinara, evo ga, pa kako me, pa vidio. 13.000 dinara dolazi u Jovanine ruke, što kažu zeleno na plavo, molim ti Jovana proveri da se nisam ja zabrojao, jer ja znam nekad brojim do 12 da. I onda šta ide posle. Okej. Okay. Jel okej? Okay? Da. Upravo sam bio. Okej, okej. Hvala puno što si učestvovala. Bila si divna, bila si dobra. Svaka čast evo za jednog poliglotu, našu drago, vidite kakva nam je osvojila 13.000, veliki aplauz, pozdravi. Evo ga, pa mora bre. A to bre, Pirot. Hvala puno, Jovana. Hvala. Vidimo se drugom prilikom, u zdravlje da potrebiš novac. Ćao. Eto, čao. Eto, dragi moji, rečima starih Bugara, štiparipćam šabaraka šiburibidi. Idemo dalje. Evo nas, kako Rocky u Filadelfiji, tako Uki u Pirotu, brate moj. Imamo rađemo takmičare da se igraju sa nama kviza. Gospodino, ćete vi možda da se igrate kviza? Ne. Dobro, hvala. Druže, hoćeš da učestvuješ u kvizu štoperica? Ne, hvala. Ništa, hvala vama. Morate ovuda, ne. Morate zbog... Hoće neko da učestvuje u kvizu štoperica, da uzmete pare, odgovarate na pitanja. Ajde, dame, ajde, devojke, ajde, evo ga, to! Ali imate 18 godina? Da. Kako se zovete, mlada damo? Marija. Marija, može Marija na ti? Može, naravno. Može, Marija, e kako ćemo, ovako kao? Ma, može, naravno. Može ovako, ovako, muški što kaže. Vi se ovde ne plašimo virusa. E, pa to, Marija. Kako se zove drugarica? Dođi, Anđela. Dođi, Anđela, dođi s tobom, može sa nama, Anđela. Evo, dođi, Anđela, čao. Čao, Anđela, čao, Anđela, evo sa Marijom. I možemo nas dve zajedno. Može u duet. Može, ajde, ali ti onda odgovaraš u drugoj rundi. A sad u prvoj Marija ti kao pomaže nešto, idemo, šetamo se, tražimo pomagače i to. Može? Pa može. Ajmo, Marija, paj sad ovo. Da li znaš pravila? Pa nisam baš sigurna kako beše. Sad ću ja ti kažem. Imamo dve runde. Prva runda, tri pitanja za garantovano 3.000 dinara. Ne odgovaraš ti u prvoj rundi, nego tražimo nekog pomagača, tako je. A tražimo pomagača tako što, recimo, tražimo nekog ko nije leteo na Čilinu da ti pomogne. It's okay. Ko nije pomaže. I onda idemo u rundu broj 2, imamo 6 pitanja, svako pitanje je po 2.000 dinara, na kraju možeš osvojiti najviše 15.000 dinara, najmanje 3. Znači, vodiš onda drugaricu na ručak i na večeru, i u shopping, i u kafanu. Da. Tako da, ajmo, Marija. Čekaj, treba odmah da idemo odmah sad. Jel odmah već? Odmah, Anđela, dođi prvo dvije. Ja sam već krenula. Anđela, upozim da te. Anđela, molim te dođi. Nemoj da me ostavim. Anđela, dođi, Anđela. Dobar dan, gospodine, da li želite mladoj dami da pomognete da osvoji 3.000 dinara? Ne. Ovo ćete sigurno, samo da vas pitam, da li ste nekada leteli na Čilimu? Ne. Ne, pa to me zanima, ne. Da li znate koje najčešće boje cveta lavande? Vreme sad. Lavande, plave boje. Lavanda, tako znam nešto, ljubičasta. Ljubičasta je tačan odgovor, bravo, gospodine, hvala puno, divni ste. Vidimo se, eto, ljubičasta lavandić, to je bio tačan odgovor. Bravo, bravo, pomogu nam je gospodin čovjek. Pa sad, idemo da nađemo neko da nam pomogne. Anđela, zašto bežiš, Anđela, zašto se bojiš, Anđela? Dame i gospodo, će neko da pomogne Mariji da uzme 3.000 dinara? Brzo sam pitanje, jeste nekad leteli na Čilimu? Možeš njegovati. Evo, suprugu, jeste nekad leteli na Čilimu?
Znači, ovi imamo nisu... Ne, pa to me zanima samo. Pa je to ovako. Kako se na slovo P zovu vezice koje se koriste za vezivanje obuće? Na slovo P, šta je na slovo P? Pertle. Pertle, kidate, mladi faro, držite se. Jel ste pogodili? Pogodili se. Ne, ja uče sve mog kvizu, nemam, idem iza vas 2 metra. Moraš da žuriš, ovde je brzina sve. Još koliko? Moraš da žuriš, evo, viš kako sad, drugarici. Još koliko imamo sad pitanja? Još jedno pitanje do kraja. Moramo nađemo neko da nam pomogne. Evo, ja ću da... Evo, kod gospodina smo došli, dobar dan. Jel može jedna pomoć? Može. Prvo, da li ste leteli na Čilima? Nekada. Nisam. Pa to nam treba, ne. A onda sad, pitanje broj 3 za vas. Pitanje je ovako, na čemu to Aladin leti, a proizvodi se u Pirotu? Vreme sad. Čilim. Hvala vam, bravo. Ovo je bilo brzinski. I preštoperice. I preštoperice, nisam sigurno da uključim, ovo je bilo bao. Hvala, hvala. Ništa, pomogli su nam, dragi naši sugrađani. A sad? Sledi runda broj 2. Pa odmor. Odmor? Ajmo. Dame i gospodo, dobrodošli runda broj 2. Što bi rekao Ricky Martin, un, dos, tres, un basilo balande Maria, un basilo bala, ole, un basilo balande Maria, o basilo bailar, ha! Ćao, Marija. Ćao. Kako si, Marija? Evo, malo imam tremu. Zašto tako, Marija? Moramo da razbijemo led, Marija. Moramo sada ovih 6 pitanja odgovorimo sve tačno, da uzmeš ti parice, odvedeš drugaricu na ručak, večeru, u shopping, ko što ste pričale, a? Nadam se da će tako biti. Ajmo, da probijemo led. Prvo pitanje za tebe kaže ovako. Kako se u tenisu zove 40-40 rezultat u gemu? Vreme sad. Šta kažu kad je 40-40? Kako se to zove? Morala bih pretražiti. Da pretražim? Da. Ajmo da pretražimo, da vidimo, Marija, šta te to muči u tenisu? Da vidimo. Kad je 40-40? Znači sad ja mogu da... E, sad ti ovako, možeš tu da ukucaš na Google šta god želiš. Kaže 40-40 rezultat u gemu, u tenisu, kako se to stručno zove. Sunce mi ide u oči, ništa ne vidim. Hoćeš moje cviđe, evo ti, izvoli, evo, aj probaj da nađeš, ajde, izvoli. Ajde, vidim, sad će mi pomoći na oči, e, bolje se vidim. Ja sam okej. Čekaj, kako se, znači... Kako se u tenisu zove 40-40 u gemu? Kad je 40-40, šta tamo ne kaže što viče? Sudija, kaže nešto, to svi znaju šta viče, samo Marija, ti ne znaš, ne znam kako ne znaš. Vreme neka krene, sad! Da vidimo, Marija, šta kaže? Kako se u tenisu zove 40-40 rezultat u gemu? 40-40 se zove džus. Džus je tačan odgovor, Marija! Hvala ti za naočare! Lepo ste naočare, hvala i tebi, evo, ali moram sad ću da uzmem da bi mogao lepo da... Opa, pa i sad, kako bolje vidim sad, a? Kako se otvorilo, što kažu? Nebo se otvorilo. Svaka čast, Marija, stavit ću ovde pretraživač u hladovinu, da ga ne bi ovde sunce ubilo. Tačno odgovor kaže se džus, pa džus, bre, pa džus. Znaš kada kažu? 40-40, oni kažu džus. Nesam čula, ali slabo pratim tenis i sportu. A dobro, ništa, kako slabo, kako, Marija? Pa imamo najboljeg tenisera na svetu i ti slabo pratiš tenis. Ha! Ali ništa, nema veze, ako? Idemo dalje. Bitno je da si tačno odgovorila, dobro si iskoristila pomoć. 20 sekundi vraćamo. Idemo na pitanje broj 2. Ok? Kako stojiš sa serijama i filmovima? Pa ne znam, zavisi šta je u pitanju. A dobro, imaš neki omiljeni film? Ja, pa sad ne znam ovako. Sad se hvataš me na prepad. Na prepad? Da. A omiljeni glumac? U trenutku ti. A da nisam ja? Ti. A, jesi li? Dajte ovo da ide, da se zna. Nekom i ja da sam omiljeni glumac. Imam sad osobe 3 kojima sam ja omiljeni glumac. Moja Keva, moj Burazer i Marija. E, to. Ok. Pitanje broj 2 za Mariju kaže ovako. U kojoj seriji se pojavljuje podmukla femme fatale Alexis? To je jedna serija od davnina. Ima jedna serija, pojavljuje se femme fatale Alexis, podmukla femme fatale. Čuvena serija jedna. Sigurno je tvoja mama gledala. Ima još 7 sekundi, ako ne znaš ko može pomoć. Šta izmerajmo? 3 sekunde, 2. Pomoć. Ko će pomoć? Čekaj samo da vidim koju pomoć. Hoćeš da ti olakšam ili da preskočim? Pa da preskočim. Da preskočim, ajde sigurno. Ajde da preskočim. Da preskočim, ajmo zajedno ćemo preskočiti ovo pitanje. Realno, mislim nija ne bi znao, inače je serija Dinastija. Ne znam da li si čula. Čula sam za Dinastiju, da. Dinastiju, realno je old school serija. Ali ne bih nikad, i da si mi pomogao ne bih znao. Da sam ti na primjer rekao da li je Dallas ili Dinastija, šta bi rekla? Pa, opet bih bila u dilemi. Znači, pravo si našla pomoć za ovo pitanje. Bravo, Marija, sve okej, sve okej. Restartujemo naše vreme 20 sekundi, iskoristila si 2 vrste pomoći, pazi, nije baš najsjajnije, ali nema veze. Idemo dalje, Marija.
Ajde, da vidimo. Ajde, da probamo. Može? Pa da probamo. Pazi ovako. Koje tri boje se nalaze na zastavi Rumunije? Vreme sad. Rumunija. Znači, zastavi Rumunije, koje su te tri boje? Ajmo, Marija, da vidimo da li znaš. Da nije crna, žuta i crvena. Okej, da li si baš sigurna da je crna i da je baš žuta i crvena ili neka druga kombinacija? Imamo još 3 sekunde. Ajde, brzo, brzo, brzo. Plava, plava da nije. Plava šta? Žuta, crvena. Bravo, bre. A, 0-0. Jel sam u zadnjoj? Plava, žuta i crvena. Priznaću ti, jesi gotivac veliki. Zadnje sekunde, vidi. Hvala ti. Ja sam čekao da će čuje... Ali nije se čulo. Idemo dalje, bravo. Uuu, kakav foto finiš. Evo, meni srce lupa. A meni još jače, veruj mi. Če ti skoči, če ti skoči. Iskočica. Čekaj, onda idemo na 20 sekundi, bravo, okej, bravo. Idemo na pitanje broj 4, može? Može. Slušaš muziku? Pa slušam. Koji vrsta muzike? Sve. Sve, mo, sve što je mladi. Apsolutno, da. I rock, i pop, i rap. Ma sve možeš, ma sve. Kako sam raspoložena, ono, u kom sam moodu, e tako, tako muziku je slušao. Okej, onda, okej. Ništa, ajde onda krenemo na pitanje, da ne bi se o to ništa jako pario. Pazi ovako, pitanje kaže, Slash i Axl Rose su članovi kog rock benda, vreme sad. Ajde, što u, pa što u, Slash i Axl Rose. I kako? Axl Rose. Axl Rose. Da nije možda, sad ću da... Ajde. Čekaj. Guns N' Roses, je li tačno? Sve okej, pazi, Guns N' Roses. Aha. Je tačan odgovor, Marija! Ti kao ja ću da lupim, ja ću ovo, a u stvari vidi je, ispade tačno. Guns N' Roses, bre, Guns N' Roses. Inače, prevedeno na srpski, pištolji i ruže. I ružica. Tako je, tako je. Guns N' Roses, bravo, majstore. Imamo još 2 pitanja do kraja i imamo još jednu vrstu pomoći. Može? Da. Pazi, ovo pitanje je teško. Pročitat ću pitanje i poželite ti sreću. Može? Ajde. Pazi ovako. Kolačiće sudbine. Dobro. Su iz Sjedinjenih američkih država osmislili migranti iz koje zemlje? Znači, Sjedinjenih američkih država su omislili, ali iz koje zemlje migranti? Znam za kolačice, znam šta je u pitanju. Oni kolačir kuki, iz koje zemlje, mislim i sad su napravljene, ali iz koje zemlje mi migranti, koje zemlje su ih napravili? Čekaj, a koje mi je ostalo? Još jedna pomoć da ti ja pomognem, da ne kažem olakšaj. Da ti olakšam, a? Pa da. Ajde, da ti olakšam na 3 sekunde pre kraj. Pazi, ako opet ću ponoviti pitanje. Znači, kolačiće sudbine su Sjedinjenim američkim državama osmislili migranti iz koje zemlje? Ja ću ti dati 4 zemlje. Jedan je tačno odgovor. Može? Može. Vraćamo sekunde i reću ti ovako. Da li su to iz Kine, Japana, Koreje ili Vijetnama? Vreme sad. Znači, Kina, Japan, Koreja, Vijetnam. Migranti iz koje zemlje su osmislili fortune cookies? Šta da kažem sad? 4 mi je srećan broj, ti si rekao po 4 Vijetnama. Tako je, Kine, Japana, Koreja, Vijetnam. Da li mi je zaista srećan broj? Možeš da kažeš Vijetnam? Neka bude Vijetnam. Po neko put. Pazi, bio ti je srećan broj svaki put. Ali ovog puta ne. Ali ovog puta nije, Marija, nije. Iz Japana. Iz Japana migranti su izmislili fortune cookies. Inače kaže da su kolači sudbine danas se masovno vezuju za kineske restorane, što je istina, ali su ih osmislili do drugog svetskog rata, masovno pravili Amerikanci poreklom iz Japana. Eto, naučila sam nešto novo. I zanimljivost, evo, da se oko 3 milijarde kolačića sudbine pojede godišnje širom sveta. Ovaj kolačić sudbine ti baš nije doneo neku sreću, dobro moja Marija. Ali nema veze, 3000 dinara si osvojila, to je zagarantovana suma. Izvoli, molim te, evo samo pokaži našim kamerama tu da tu ima 3000 dinara, da se nešto nismo zabrojali. Hvala ti puno, Marija, što si učestvovala, divna si, lepa si, čarobna si, ali sreće više nekom drugom priliku. Ćao! Eto, ljudi moji, kolači, cubine, ali idemo dalje. Dragi gledalci, to je bilo sve od naših takmičara za danas, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da... Štoperica mi je dala 20 sekundi, evo da ja uradim šta god želim, a ja ću ovih 20 sekundi iskoristiti. Da od obične kobasice napravim peglanu kobasicu, jer, brate moj, u Pirotu smo, red je. Domaćice, hvatite beleške, pratite ovaj recept, jer ovo je najbolja peglana kobasica ikada. U stvari, bit će. Vreme, neka krene sad. Dakle, ovako. Evo, aha. Što je vruće. Na.